Težak meč očekuje vaterpolo klub Nais. U sredu 11. aprila gostuje Šapcu. U Niškom klubu kažu da su spremni za meč, iako imaju ozbiljnog protivnika koji ih je porazio 3 puta. Ekipa Šapca je ekipa koja se bori za prvo mesto u našoj ligi. Mogu, ako se pogodi tako, da budu čak i prvaci zemlje, jer imaju kvalitet, imaju dobrog trenera, dobro rade i sigurno nećemo, kao što je trener rekao, otići tamo sa belom zastavicom, trudit ćemo se, borit ćemo se koliko možemo i nadamo se dobrom rezultatu. U Naisu kažu da je tim u punom sastavu. Glavno smo spremni i spremni očekujemo utakmicu i sa Šapcem i naravno utakmicu sa Valjom. Naša motivacija je sigurno da treba postoji i u njihovom kvalitetu da se mi potrudimo da ih stignemo i da eventualno ih prestignemo. Narednu utakmicu vaterpolisti Naisa igraju u petak 13. aprila protiv Valjevske ekipe, a sledeće nedelje gostuju Partizanu.